Zoltan, vaš član veća došao na ideju i u stvari potražio nas sa predlogom da napravimo veštačka gnezda za lastavice. Mi smo naravno pristali za to i tako ostavit ćemo jedan ekološki, biološki, zoološki trag u našoj užoj okolini. Gnezde pravimo u Grnčarskoj radionici zajedno sa našim korisnicima. Gnezda su pravljene od gipsa, pepela od drveta i od šper ploče. Ove gnezde možete kupiti i svi zainteresovani može da nas potraže u Kanjiži, ulici Petra Fišanda 44 ili na našem web sajtu i tamo može da nađe broj telefona, slobodno možete nas zvati i mi ćemo u roku nekoliko nedelja isporučiti veštačka gnezda.